Sve vidio šta je, ja ne znam. Čisto da vidim da je model tu, kako se kaže. Danas na akciji 18 eura. Koje gotunice pode. Vidio, evo. Odlično. Nervi se vidite karometar pozdravljaju. Čekaj neki mleko, pa je na kraju.
Tak je treba. Onda ćemo dalje. Gotovo da ja pripremim onda kaj treba. Kada će jesam većinu. Čega znamo ovo. Ivor ima puno lijepe nokića, vidiš? Tako je. Voda. Od njega tata neko dostavi mjesečnu prosječnu plaću, ali da? A nije tak da bar je, evo te. Možemo i preživjeti koji među. Ali nisi potrošio od mene, je li to sve? Znači, Ivan je 5 eura, jel? On je 4. Ti dodaj To se razlikuje, da mogu da... Tak i treba. Vi to gledate, ja to brišem sve što ne valja. Ma. Ja, ali žena mi ne zna da sam tu. Ne, neće on ide. Ne snima zvuk i to, a? Ma ne, pa i da snima brišem zvuk i onako ubacuje muziku. Nemoj da zajebeš nešto. Mislim da je ovo puno sad za Skyline. Koju mi cijenu daš za zelenog Evo 2 za 90? To ti 15 eura. I ovaj, evo. Za 15 eura? Mijenjamo ključ za ključ. Hoćeš kada zamijenjamo zelenog za Konrada. Konradi su. Pa kaj nije to... Kaj za Skyline? Ova 3? Da. Ajde. Više nego fair. Okej. Dobro si prošao. We got a deal, bro! Okej, treba sam onda rukovati. Evo, dobro si, kaj nije dobro. Na koju mi cijenu daš za 190? 15, Ej! Ajde.